Dobar dan, a već je dobro večer, još malo, evo mene s posla došlo. Dobro večer, kari ne imate cijel dan. Ne imam, nekad sam sa mojim ženama u firmi. Joj, sjed malo, joj, nešto mi zima. Šta ti je zima, zašto ti je zima? Ne znam, nija, malo. Ja već gorela, vidi me, sva gori. Ti si mlada. Šta sam mlada, 44 bukte. Ej, joj, kada sam ja imala 44. Možda sam i klimaksu, ko će me znati. Ne znam, Kari, Čas toplo, čas hladno, čas poludim, čas se spejem. To su sve, kaže doktor meni. Kaka, to su hormonske promjene moje, razumite? Šta da radim, doktor, kaže on, kontrolirajte sebe. Ja, kaj, moram se kontrolirati. I kantarion. Eno već počeo da niče. Kontrolišem se da se s nikim ne zavadim, znaš, onda sebe. Zar zavadjati naopako? Ja ne želim da se zavadim s nikim. I znaš koja je nova vest? Koja? Kad već si kažeš zimat. Zima, da. Moja komšinica dole prodaje kaput Stragan, neki kaže, cena mu je 1800 evra, godina proizvodnje 1941. 1800 evra? Da. Moja dole ova komšinica. Stragan. Stragan, kaže, pravi. Nosila su ga dame ono doba, zamisli. Jovanka, možda Titova nosila, tako to je, taj stil, znaš. Pa ne ga nosi ona. Ne znam, ona će da unovči, kaže. Stragan. Kaže, mi prodajemo. Šta prodajete? Pa kaže, sve. Starinsko. Mene ne interesuje, Kari, ti meni da prodaš. Rešila da očisti taj svoj stari ormar, pa da proda tu, kako se zove. Kaže, pitaj Nanu koji treba, neki javi se na njen broj tamo. Bože, ti sačuvaj, Kari, i Stragan, i Dragan, i... Ja imam, ja ne nosim te ovšte bundurne koje kake. Ja nisam to ni vidjela nikad, kako ti izgleda? Pa to je staro, ženska glavo, nešto kobođavo, pravile se kape, one šubare i bunde i... To je nešto od... Od čega? Ni od mazge. Od ovce, valda, one koja je bila kobođava. Kobođava vlaca. Staro, staro, ko to ima? Eto vidiš, ona ima, Bože, ti pomozi. Šta će mi to? Kaže, to je od sve krvine majke. Onda možeš misli koje godište. Ja, a 1800 eura. Kaže, toliko vredi, kaže, to ti je ko preistorijska ona. Oni čuva svoju znamenitost. Pa ako nosi to u muzej, možda tamo ti plate. Negde u Beograd ne imam muzeja. Razumeš? Ko ste dati pare? Kakav te muzej, to se jedino u neko etno selo da proda. Moj... A neće niko dati tolke pare, ni nikog dala. Ju, Bože me sačuva, kad sam čula koje godine ja ne bi dala. Pa ja više volim ovu moju Aljinu, evo vidiš ti kako je ona, men nek tvoj Stragan. Ta fali ovu, šta će mi Stragan, ja, Dragan? Ja li njeni, Bože ti. I šta Bože... onda govori, idi Nani? Da iz grine napale, pa hemijsko čišćenje, pa sve to treba urediti kod tih što uređuju. Te dlake. Neće to Nana, ni usno. Kaže, ona me je tjela da trpi ovoj mojoj, zna da mi smo malo dobrostojeći, mojoj svekrvi i svimi. Ja. Kaže, ona iš, kaže, sotone, znam ja koja neću, kaže, sotone da kupujem. Kakve sotone žena prodaje? Ne pričam jasno!